sad, sad, napolje, kao... Pa, Žoca, što ne kažeš, šta si mi pričao? Što ne kažeš? Pa, kaži ti! Ajde, reci! Ajde, kaži šta sam pričao! Kaži šta sam pričao! Kaži šta sam pričao! Što ne kažeš, što ne kažeš? Nemoj da me, bre, vataš za ruku, bre, za vilicu, bre. Budalo jedna, bre. Pa neću je dijeti. Pa zvoći ga jedna! Pršu pičku, materiju jebem li ti mater lažljivo. Reci šta si mi rekao! Za pare si se prodala, govno jedna. Što ne kažeš ti šta ti pričao? Neka on kaže! Pršu pičku, materinu. Ti jebe mater, ja lažljivo. Govno jedno, ako progovorim, neće te Dunav oprati. Nemoj da ti meni pričaš da ja progovorim. Jebem li ti dan?